Danas naše drugarice Ivana i Sara kreću na put u Grčku. Sara vozi, Ivana nema dozvolu. Saro! Molim. Da li si ponela pasoše? Jes. A vozačku dozvolu? Jes. A da li si ponela moj sprej za komarce? Da. Aha, kupaće kostime, da li si nam spakovala? Jesam. Dobro. No, možemo da krenemo? Možemo. Krećemo. Stani, evo je pumpa, stani, nismo ponele vodu. Hajde, idi kupi vode malo, donesi. Hoćeš? Hvala. Baš sam željna. Idem ja da kupim malo sladoled. Nesi meni jedan sladoled. Sada možemo da krenemo dalje. Da. Stani. Setila sam se. Hajde da pojedemo sendvič. Jesi da. Gladna? Jesam. Odlično. Idi nam kupi po jedan sendvič. E, možemo da krenemo. Da. Krećemo. I granicu. Stigle smo u Makedoniju. Pripremi pasoše, molim te. Pripremila sam. Super. Možete da nastavite. Šta misliš da prespavam u ovom hotelu? Ja sam baš umorna. Može. Izađi iz auta, parkiraj auto. Parkiraj tu preko. Tako. I idemo u hotel da spavamo. Već je jutro. Jesi li se naspavala? Jesi. Možeš li da voziš? Mogu. Krećemo. Imamo još malo do Grčke. Požuri. Hajde. Šta čekaš? Krećemo. Evo je grčka granica. Dobar dan. Dobar dan. Dajte mi vaše pasoše. Evo, izvolite. Hvala. Srećan put. Stigle smo, konačno. Pogledaj kako je divan ovaj pesak. Da. Da, baš mi se sviđa. Ajde da pravimo neku duvačku. Hajdemo, odmah.